Ajde bre, Lili, požuri malo, zakasnit ćemo na voz. Ceo život te čeka. Aha. A gde ćemo? Ulazi u voz i ništa ne pitaj. Karte sam kupio, samo da se voziš. A gde idemo mi to? Ti nešto kriješ od mene. A? Reći ću ti, idemo za Francusku. Za Pariz. Tamo je sad aktuelno. Aha. A šta ćemo u Francusku? Šta nam fali od DNA? A? Pa tamo je velika zemlja, ima mnogo naroda. Ima da radimo za debeo bakšiš. Zamisli samo jedno popodne da posviramo kod Ajfelove kule. Ko čije kule? Ajloferovove. A ti nisi normalan. Nisi čuo za Ajfelovu kulu. E si bre, blesav. Ma dobro, sad nema veze. Ajde, bitno da ti znaš. Ovo je sad naš voz, a posle sedamo u Francuski. TGV, Lili, TGV. ŽTV, ŽTV, Darule. Lili, nisi mi verovao. Verovao sam ti. Sad ti više verujem. Moram da ti kažem još jednu novost. Da? Uzao sam još dve karte. Još dve karte? Idemo za Chicago. Prvi let je naš. Nema problema. Idemo sigurno. Tamo nas čeka dobra ekipa. Veruj mi. Onda u to ime naša braća, naš narod.